Ćao Monika. Zdravo. Mi smo znamo. Da. Mi smo prodali stan u Bačke Topolje. Ti Tako si je. sretan vlasnik kuće u Bačke Topolje. I sada, trenutno, ja imam u ponudi neki stančić ili kuće, recimo, u Pobedi. To je neko malo naselje, jako je dobro. 5 puta sam bio tamo i meni jako je sviđa. Znači, ima jezero, ima bazen, ali je sad zatvoren, ima javni prevoz, autobus, ima malu infrastrukturu, ali ja ništa ne znam više o tom naselju, ali po meni je lijepo. Jeste i voljeli bi nešto da znate o tom naselju, da vam nešto kažem. I da znam da ti imaš nešto tamo, kao neka vikendica, dolaziš ponekad kao za neki odmor. I malo više sam upoznata. Reci meni i gledovcem, šta znaš u tom mjestu? Znači, to je jedno jako malo selo na severu Bačke. Treba se znati da ima malo stanovnika. Stanovnici su jako mirni, jako gostoljubivi, tako da svakome preporučujem ko želi da dođe da pogleda to selo, prvo da poseti, a posle toga ako želi da kupi nekretninu, to je sasvim izvodljivo. Znači, to je jedno malo selo gde ima jako puno, znači jako puno može čovjek da provede u prirodi vremena. Pritom imaju jezerce, tamo se može i pecati, i provoditi vreme, i plivati se, naravno može, i kupati se. Znači, bezbedno je i za malju decu. Što se tiče ljudi, oni su jako dobri, jako su gostoljubivi. To sam primetila pre neki dan kad sam bio tamo. Jako su dobre ljudi. Jeste, i prihvataju svakoga. Pitali su da kako si i šta. Tako je, i kad vam treba bilo kakva pomoć, onda su uvek tu da vam pomognu, tako da vredi pogledati to malo selo. Što se prevoza tiče, naravno i prevoz je obezbeđen, pošto selo kao selo Pobeda nema svoju školu, ali svi đaci koji žele da uče moraju da putuju ili za Bunaroš ili za Bačku Topolu, što nije daleko. I tako da autobusa ima. Znači, kad je školska godina, onda češće, kad nema školske godine, malo ređe, ali postoji. Često pitanje od kupaca u vezi mađarske škole. Da. Da li je to interesantno? Jeste, znači kvalitetno jeste i najbliža škola na mađarskom jeziku, to je u Bunarošu. Znači, u Bunarošu imate jako kvalitetno obrazovanje, to je osnovna škola, a đaci predškolskog uzrasta kad idu, onda idu za Njegoševo, a posle toga na srpskom jeziku nastavljaju svoje školovanje u Bačkoj Topoli. Onda je bezbedno, znači učiš ili srpski biraš ili mađarski. Jeste, naravno. I u okviru škole oni naravno uče i strane jezike, to je engleski i nemački jezik, prema tome, znači, stvarno je naše školstvo na nivou. Znači, kogod želi mir i želi lepo da se provede, može da kupi nekretninu u Pobedi i neće se pokajati, to je sigurno. Kako često ide javni prevoz? Kako ti ideš do Pobjede? Pa javni prevoz, kažem ovako, znači ako je školska godina, onda otprilike imate 4 autobusa, to je najmanje što se okreću, jer ima i za osnovnu školu, ima i za srednju školu, a kad je raspust, onda malo manje, ređe, ali 2 prevoza svakako može čovek da obezbedi, ali sem toga imamo i taksi prevoz što možete upotrebiti i naravno tu ima raznih još varijanti. Naprimer, komšije su uvek tu, ako neko ide do grada da vam pomogne i da vas poveze. Dobro, šta se tiče kvaliteta vode, komunikacije, interneta, šta ima? Voda nam je naravno gradska voda, što znači da je testirana, čista je i sasvim je kvalitetna i za piće, i za kupanje, i za kuvanje. I naravno ima i optički internet, što je isto veoma bitno ako neko ne želi da radi na daljinu. Ko radi po IT, specijalista i sve to. Da, naravno, internet to je jako dobar je optički net. Onda ti dolaziš vikendom? Ja vikendom i raspustom najčešće. I ništa, onda se malo tako pravi rošti, malo se uživa. Rošti.
pa malo na obali jezera i to je to, dolaziš. sa porodicom, da, tako je. Okay. Jeste. Praviš društvo. Pravim društvo starosedeocima Onda i... tvoja preporuka da bi ti kupila. Jeste, naravno. Bake jako dobro znaju kuvati, tako one mene i uče, super je. Ja imam u ponudi jako dobar stančić tamo, dvosoban, površine 52 metra kvadrati, opremljen ključaruce i uživ. Znači, Na to. ja jako želim da bude tamo neki dobri vlasnik, novi. Neće se pokajati sigurno ako uzme nekretninu tamo. Onda Pa želim mu sve najbolje i što pre da uzme i ko prvi uzme neće se pokajati, bit će mu lepo.